Panter, ispred njega sada opet Bosangin, Panter za 3 poena, Kevin Panter! Gazi dvoranu! Naneli za 3, pogođa Naneli! Pogođa Denis Naneli! Se musa, izgubit će ovu loptu, ide Naneli! Ide u vazduh Naneli! Prišao je Varenzakis, a Eksum zakucava! Na posteru je Bolomboj! Kapiten Partizana traži poziciju za pobedu. Kevin Panter! Eksum! Eksum ide ovde Eksum preko Gudajkisa! Novi član!